1 minut stvarne prisutnosti vrednije od 10 sati fizičkog prisustva dok nam je glava u telefonu. Svi smo mi u nekom trenutku postali profesionalci u žurbi. Postali smo stručnjaci za planove, za sutra, za sljedeći mjesec, za uspjećemo kada idemo kroz život kao da ti je to spisak obaveza koju treba precrtati. I onda u taj naš savršeno organizovani haos uđe dete. Ono ne donosi plan, ono ne donosi sat, ono donosi samo sebe. Često mislimo da smo mi ti koji ih uče kako se hoda, kako se priča, kako se preživljava u ovom surovom svetu. Ali, ako samo na trenutak utišaš svoj ponos, shvatit ćeš da su oni zapravo tvoji profesori. Oni su došli da te podsjete na sve ono što si morao da zaboraviš da bi postao odrastao. Došli su da ti vrate vid, da ti vrate sluh, da ti vrate srce koje je počelo da se kameni. Ispričat ću ti priču o jednoj drvenoj igrački. Bio je to običan, stari kamion kojem je falio točak. Otac, uvijek fokusira na red i funkcionalnost, hteo je da ga baci. Rekao je, ovo je pokvareno, kupit ću ti novi, veći, bolji. Ali dete je prihvatilo taj kamion uz sebe kao da je od čistog zlata. Reklo je, ne tata, on nije pokvaren, on je samo malo umoran, on je moj prijatelj baš ovakav. Tog dana taj otac je naučio lekciju koju ni jedna knjiga iz psihologije ne može da zameni. Mi smo odrasli, odbacujemo stvari čim se ogrebu, odbacujemo ljude čim pokažu slabost, odbacujemo sebe čim ne ispunimo sopstvena očekivanja. Dete vidi vrednost tamo gdje mi vidimo otpad. Dete voli bez uslova, bez potrebne da nešto bude savršeno, da bi bilo volje. Zapitaj se, kada si posljednji put pogledao sebe u ogledalo i rekao, u redu je što si umoran, u redu je što ti fali točak, volim te i dalje. Deca nas uče da je ljubav prihvatanje, a ne popravljanje. Odrasli ljudi žive u prošlosti ili u budućnosti. Deca su jedina bića na planeti koje žive u sada. Pogledaj dete koje u parku posmatra mrava. Za njega taj mrav je centar univerzuma. Ne postoji juče, ne postoji račun za struju, ne postoji briga šta će biti sutra. Mi ih stalno požurujemo. Hajde, zakasnit ćemo. Brže jedi, brže se obuci. Ubijamo njihov trenutak da bismo stigli u našu budućnost, koja je najčešće samo još jedna obaveza. Jednom je jedna devojčica pitala oca, tata, gde žuriš? On je rekao, na posao da zaradim za našu kuću. Ona ga je pogledala i tiho rekla, ali tata, kuća je ovde. Ti si onaj koji fali. To je bolna istina. Mi gradimo zidove, a zaboravljamo da gradimo mostove. Deca nas uče da je biti tu vrednije od imati sve. Ona nas uče da je 1 minut stvarne prisutnosti vrednije od 10 sati fizičkog prisustva dok nam je glava u telefonu. Sjećaš li se kada je tvoje dete učilo da hoda? Palo je 100 puta, a možda i 1000. Ali, da li je ikada selo na pod i reklo, znaš šta,
ovo hodanje nije za mene. Odustajem. Ostajem da puzim do kraja života. Nije. Ustajalo je. Svaki put sa osmehom ili sa suzom, ali je ustajalo. Gde smo mi izgubili tu hrabrost? Kada smo postali toliko uplašeni od greške, od osude, od pada. Deca nas uče da je pad sastavni deo puta, a ne njegov kraj. Ona nas uče da je sramota samo izmišljotina odraslih. Dete se ne srami što ne zna. Dete pita. Dete se ne srami što je palo. Dete traži ruku i nastavlja. Možda je vreme da ponovo postaneš dete u svojim snovima. Da se ne plašiš što ne znaš sve odgovore. Da se ne plašiš pada. Niko ne prašta brže od deteta. Možeš da vikneš na njih, možeš da budeš nepravedan jer si nervozan, a 5 minuta kasnije oni ti prilaze sa raširenim rukama. U njihovom srcu nema mesta za zlopamćenje. Nema mesta za, ali ti si meni prošle godine rekao. Njihova ljubav je kao reka koja stalno teče i ispira sve gorčine. Mi, odrasli, nosimo džakove starog besa na leđima. Nosimo uvrede godinama. Deca nas uče da je život previše kratak da bismo ga trošili na mržnju. Uče nas da je zagrljaj moćniji od svakog argumenta. Uče nas da biti u pravu nije ni izbliza važno kao biti voljan. Jednog dana tvoja deca će odrasti, izaći će kroz ta vrata i poneti sa sobom sve ono što su videla u tebi. Neće poneti tvoj novac, neće poneti tvoj društveni status, poneće način na koji si ih gledao, poneće tvoju smirenost u oluji, poneće tvoju sposobnost da im se izviniš. Zato sledeći put, kada ti dete priđe sa nekim glupim pitanjem ili slomljenom igračkom, nemoj da ga sklanjaš, jer nemaš vremena. Zastani, klekni na njihovu visinu, pogledaj ih u oči, jer u tim očima se nalazi jedina istina koju vredi znati. Oni nisu tu da bi ih ti oblikovao prema svom liku. Oni su tu da bi ti pomogli da ponovo pronađeš svoj izgubljeni lik. Onaj čisti, onaj hrabar, onaj koji zna da voli bez straha. Hvala ti što si roditelj koji želi da uči. Fuga Inspires. Tvoja priča i njihova priča tek počinje.